Današnje moje razmišljanje koje ću da podelim sa vama ima dva uvoda. Neki put se propovednik muči oko teksta propovedi, a na kraju uvek dolazi čime da privuče pažnju. A ovom prilikom su mene srela u životu dva uvoda za ono što ću danas razmišljati sa vama. Prvi od tih uvoda se zbio pre neki dan kako idem od Futoške Jevrejskom ka centru. Inače, to je kod mene simbolično. Svi mi, pošto je Futoški kupus najbolji, je tako, u ovom delu univerzuma, onda kad doručkujemo ili šta već jedemo od povrća za doručak, je tako, upućujemo se pravo od Futoške ka centru zbivanja i radimo ono što nam svaki dan nalaže, a to se često kod mene zbiva u onome što ja radim jevrejskom, jer se često zaranja u jevrejsku istoriju, je li tako? Pa onda kad prolazim pored sinagoge, obavezno pogledam tablu iz ove zgrade, znate, i tri tačke, neću više da citiram, što dosta tragično zvuči i uvek se podsjetim nekih korisnih pouka u životu iz ove zgrade, a ja tako tu negde na sredini Jevrejske nailazim na čoveka koji s leđa predstavlja oličenje Nikoletine Bursaća za stariju generaciju, za mlađu šifonjer trokrilni. I znate, ja ne mogu sa 202 da obiđem baš tako tek takvu vrstu ljudi. I onda ga osmatram dok prilazim i tako, i onda ga mimoilazim. I u mimoilaženju, pošto ja u Jevrejskoj dosta ljudi prestignem, kažem, a koliko si ti, brate, visok? A on kaže, tako, ko od brega odvaljen, na divnom bosanskom, 2,10. A on odmah mora da pita, kao pravi Nikoletina Bursać, jel? A koliko si ti? Ja kažem, samo pre nego što ti odgovorim, da kažem da sam dugo čekao da vidim nekoga i da ga gledam gore. Ja sam 202. E, kad ću ja, brate, vidjet nekoga koji je iznad mene? I ja mu odgovaram, ima toga među košarkašima, a u stvari, ugrizao sam se za jezik na dva koraka, što mu nisam rekao, gledaj, brate, u Boga, on je najveći. On je najveći. I to je moj prvi uvod za danas u ono što bih hteo da podelim sa vama. Moj drugi uvod događa se zbog onoga što se svake 4 godine zbiva, je li tako, pa je prošli put bilo na Visleru, pa je prošli put bilo ne znam gde, pa je bilo ne znam gde. A u mojoj mladosti ja sam imao jednog od najomiljenijih sportskih novinara i sada ovaj prilog koji ću vam ispričati mogao bi da nosi naslov šta moj omiljeni sportski novinar nije znao. Zbivale su se olimpijske igre zimske u Kalgariju. U Kalgariju. I to ću zapamtiti za ceo život. Između ostalih, je tako, moraju tamo da se nađu naši najbolji sportski novinari da nas izveste. I moj imenjak je bio na tom događaju, na samom otvaranju. On je sedeo u novinarskoj loži i bio oduševljen onim što se zbiva i prenosio to oduševljenje na gledaoce. I mi svi pazimo šta se sad događa, stvarno tu je svet u malom, ide onaj olimpijski plamen, idu stvari koje uvek fasciniraju čovečanstvo kada se nešto tako zbiva. I dogodi se da režiser otvaranja ima u vidu jednu ogromnu tablu ili transparent koji je neko gore u publici istakao
sa John 3.16 ili Jovan 3.16. I događa se da moj omiljeni sportski novinar kaže ovako. Pošto on vidi da je režiser usmeren ka tome, kaže ovdje se ljudi tako brzo zbližavaju, ovdje su ljudi tako kao jedna porodica. Da je evo neko već nekom Jovanu zakazao u 3 sata i 16 minuta sastanak. I oni će se, kaže, verovatno naći, kaže, i verovatno da će ručati zajedno. Nema drugi način da ga pronađe. A ja sam rekao, e moj Božo, Božo. Inače, Marko Marković i Božo Sušec su u to vreme žarili i palili sportskim novinarstvom. Svi vi stari znate da su uz Mladena Delića i onu Milku Babovića tako bili glavni, glavni. E sad, ono što Božo nije znao, to je da je režiser zato pustio Jovan 3.16, jer tamo stoji nešto gromoglasno za ceo svet. I to bih, bez otvaranja Biblije, teo da citiramo zajedno, jer Bogu tako omilje čitav taj široki svet, da je sina svoga jedinorodnoga dao, poklonio, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ne uživa samo u predstavama gladijatora ovoga sveta, nego da ima, dragi moji, život večni. Život večni. I hajde da krenemo od tog Jovana 3.16. Od trećeg poglavlja u kome Isus razgovara sa Nikodimom i u kome Isus kao da kaže jednome od 2 i 10 u jevrejskom narodu, jer Nikodim je bio to, gromada u jevrejskom narodu. On je mogao svojim bogatstvom da hrani Jerusalim 3 pune godine. Ako bi bila neka opsada, on je bio u stanju svojim blagom, svojim zalihama da hrani Jerusalim 3 godine. To je bio Nikodim, vrlo istaknuti pojedinac. I on dolazi malo da ga ne vide baš svi, da ga kamere, jel, svuda postavljene, ne prate. Dolazi u jedan ugao kamera koji nije pokriven. Pa dolazi noću, pa dolazi tu negde na Maslinsku goru gde zna da Isus voli da boravi, pa kaže... Niko, dragi moj učitelju, ne može da radi to što ti radiš ako nije Bog s njim. A Isus, pošto nije voleo da se zamajava, kaže, znaš šta, Nikodime? Ostavimo, što bi Englezi rekli, pleasantries. Ostavimo sve uvode i sve što jedan drugo možemo da polaskamo po strani, tebi je potrebno na novorođenje, Nikodime. I danas ako ste došli da čujete neku veleugodnu poruku, verujte mi da niste na dobrom mestu. Ja nameravam svima vama koji ste danas došli ovde da kažem, tebi je, brate i sestro, potrebno novorođenje. Bilo da si kao Lana i Silvio, bilo da si stogodišnjak, tebi je, dragi moj i draga moja, potrebno novo rođenje. I ovde, u trećem poglavlju, Isus ima jako divnih reči koje glase od 14. stiha: kao što Mojsije podiže zmiju u pustinji, tako treba sin čovečiji da se podigne, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. I onda, jer Bogu tako omilje svet, tako što smo citirali, jer Bog ne posla sina svojega na svet da sudi svetu. Jako važno. Nego da se svet spase kroz anj. Pazite ovo. Koji je to istorijski trenutak dok idete jevrejskom ulicom? Mojsije podiže zmiju u pustinji. Šta su oni to doživjeli gde je njihova pažnja bila skrenuta
da gledaju gore. U 4. Mojsijevoj 21. poglavlju, hajde da otvorimo te reči gde je narod vikao na Boga i na Mojsija, gde su izrazili o mani nešto što je bilo uvredljivo u Božjim očima. Znate šta su rekli za taj čudni hleb kojim ih je Bog hranio usred pustinje? Kazali su da je to nikakav hleb i da se ogadi o njihovoj duši. Znate, ako nas je Bog vodio u prošlosti i doveo do ovde, nije fer da mu kažemo da je to bilo nikakvo voćstvo i da se to što on radi sa nama ogadilo našoj duši. Pre bi bilo na mestu da kao Marta na Lazarevom grobu primetimo kad nešto smrdi u našem životu. Ona se sa stidom odnosila prema grobnici svog brata, jer su 4 dana prošla i ona kaže, Gospode, da ne otvaramo to. Ima Lazara koji već zaudara. I ja kad dođem do tog mesta, znate šta meni Sveti Duh kaže? Božidara, ima mesta u tvojim delovima života koji smrde. Znaš, ako ja to ne dodirnem da oživi, bit će gadno za tebe. Moraš nanovo da se rodiš. I doživeli su Izraelici vrlo teško da je Gospod intervenisao vatrenim zmijama koje su ujedale pripadnike ovog naroda na putovanju kroz pustinju. I Mojsije je dobio zadatak da uđe među njih sa medenom zmijom. I stajao je tu između polumrtvih, mrtvih i živih. I često je to naš položaj danas. Bog hoće da nas pozove, da zapazimo šta je potrebno da uradimo. Potrebno je da pogledamo prema njemu, da pogledamo prema krstu Isusa Hrista i da živimo. Jer svako od nas ima ovo što tu stoji, koga god ujede zmija, on pogleda u zmiju od medi i ozdravi. To je 9. stih 21. poglavlja 4. Mojsijeve. Ne znam da ste vi doživjeli to, da se u vašem iskustvu manifestovalo kako su ljudi oko vas ujedeni od zmije, kako ste vi sami ujedeni od zmije. Ali kad je meni u 13. godini umro otac, verujte da sam shvatio svu tragiku života na zemlji. Biti ujeden od zmije. I pošto su danas stajali Silvio i Lana pred nama, ja se sećam kako smo u predškolskom uzrastu od mog strica Ise bili složeni na sedmoro Živina, Nadina i Isina deca. Bili smo složeni po starešinstvu, kako smo došli na svet i po visini. Interesantna stvar, to se podudarilo. I znate li da ja sada kad stojim na mestu gde stojim na toj slici, imam samo dvoje njih koji su stariji od mene i još živi, a da sa ove druge strane, od njih četvoro, imam samo Nadicu koja je još živa. Troje mlađih od mene više nisu živi, ujedeni od zmije, a mlađi od mene, i to u dosta kratkom roku, su otišli sa lica zemlje. I ja kao onaj koji je ujedan od zmije, preispitujem se na tom položaju, kao Mojsije, znate, između živih i mrtvih. Preispitujem se gde sam ja usmerio svoj pogled. Bez obzira koliko sam visok, koliko sam obrazovan, koliko je godina do sada proteklo, u mom iskustvu
da li sam ili nisam na novorođen. Jer ako sam na novorođen, onda ću gledati tamo gde u svojoj veri vidim spasitelja, Jovan 8, 51 i 52. Isus kaže, zaista, zaista vam kažem, ko drži reč moju, neće videti smrti do veka. I neće okusiti smrti do veka. Vrlo snažne izjave. I gledam da li sam ja poklonio svoje poverenje vaskrslom Isusu, koji je izašao iz groba da bi odbranio svoje prethodne tvrdnje, da je on život i on je vaskrsenje, da potvrdi veru svojih sledbenika, da utvrdi istinitost svog božanstva pred ljudima i sa dvostrukom sigurnošću zagarantuje da nijedan koji ga veruje neće poginuti, nego da će imati život večni. O, kako velika izjava. U Kološanima 3:4 stoji jedan stih koji mi sve više, što sam nagnut kao neko, je tako, kome nije ostalo mnogo vremena. Znate da jedna pesnikinja piše, nemam više vremena. Pa kao neko takav, čitam ovo iz Kološanima 3:4 sa velikom utehom da je moj život sakriven s Hristom u Bogu. A kada se javi Hristos, život moj i tvoj, onda ćete se svi vi, kaže apostol Pavle, javiti s njime u slavi. O, kako je dragocena ta misao. Da to ne greje naša srca, znate kako bi život bio besmislen. Ima tu i onih koji su sahranili mlađi od sebe iz porodice. I svestan sam, debelo sam svestan, da kad ovo govorim, što sada govorim, govorim da podignem i ohrabrim vaše srce. Jer neće, dragi moji, još dugo istorija greha trajati. Bogu je omileo ovaj svet. On će učiniti kraj suzama. On će učiniti u obnovljenom raju da više nema suza, bolesti, smrti. I onda će spaseni moći da kažu onu najdražu rugalicu ljudskog iskustva. Znate koja je to? Najdraža rugalica ljudskog iskustva. Gde ti je smrti žalac? Gde ti je grobe pobeda? U licu vaskrslog spasitelja. Ta će rugalica biti istinita za spasene. Gde je sad? Nema. Završeno je s tim. I da bismo istinitost svesti da je ovo tako bilo u životu velikih Hristovih učenika, o kojima smo proučavali u biblijskoj pouci, bilo prisutno u životu velikog apostola Pavla, hajde da otvorimo svi zajedno dela 24. poglavlje. Još samo nekoliko stihova odatle i ja ću završiti i mislim da ćete moći da kažete baš nije bilo dugo. Jer imam i starijih ovde kojima je teško da sede to sve vreme i milostiv sam i prema njima. Samo još nekoliko stihova iz 24. poglavlja dela apostolskih. Ovde stoji da je Pavle odgovarao za svoju veru, za ono što je napisao u Kološanima, da je njegov život sakriven s Hristom u Bogu. I pazite, on sudi i kaže, kad je to bio reč, ovo ti priznajem da u putu koji ovi nazivaju jeres, tako služim Bogu Otačkome, verujući sve što je napisano u zakonu i u prorocima. Neko ko je sedeo kod Gamalilovih nogu i učio te stvari na pamet, on veruje. Čemu? Tori, Nebimu i Ketubimu. Tri najvažnije stvari u Starom Zavetu. On veruje svim prorocima. I šta kaže dalje?
imajući nadanje na Boga da će biti vaskrsenje mrtvih. Kako krupna rečenica. Da će biti to vaskrsenje i za pravednike i za grešnike, a za ovo se i ja, kaže apostol Pavle tekstu, trudim da imam čistu savest svagda i pred Bogom i pred ljudima. I onda on priča događaje o tome gde je bio, šta je bio, kao što već u istražnom postupku treba da se kaže. I onda govori o tome da je u jednom trenutku stajao među mnoštvom i povikao kad su ga hapsili: za vaskrsenje mrtvih dovedoste me danas na sud. To je njegova rečenica kojom obeležava svoj izveštaj sudiji. Za vaskrsenje mrtvih dovedoste me na sud. A kad Filiks ili Felix, rimski namesnik, čuje, odgodim, znajući vrlo dobro za ovaj put, i reče: kad dođe Lizija, vojvoda, izvideći vašu stvar, a Pavle je čuvan dalje. I onda, ipak mu je veoma zanimljiv, i u 24. stihu, lako se pamti, Dela 24:24, 24 starešine, 24:24. Posle nekoliko dana dođe Filiks sa Drusilom, ženom svojom koja beše jevrejka, i dozva Pavla da čuje od njega šta? Šta čitam u vašim Biblijama i ja i vi? Šta čitamo? Da čuje od njega, kao što je brat Laketa, sad svi možete dobiti knjige, veru u Hrista Isusa. I šta Pavle govori, 25. stih? A kad Pavle govoraše o pravdi i čistoti i o sudu koji će biti, uplaši se, Filiks, i odgovori: idi za sad, a kad uzimam kad, dozvaću te. I onda kaže, sistem je bio korumpiran, Dela i Luka, kaže, nadu se malo novaca da mu da, pa bi ga pustio i tako. A Pavle je teo da bude na strani pravde, istine i ljubavi, i ostao je u sužanstvu radije nego da služi korumpiranom sistemu. Tačka na to. Hajde sad, jedan komentar, Ellen White. Pavle je znao. Pazite šta stoji u Delima apostolskim, ono, Hristovim tragom, apostolska crkva. Pavle je znao da stoji u prisustvu osobe koja može da ga ubije ili da ga oslobodi. Ali se nije obraćao Filiksu i Drusili pohvalama i laskanjem da bi dobio oslobođenje. Nije se tako obraćao. Znao je da će im njegove reči biti miris života ili miris smrti. I zato je, zaboravljajući sva sebična razmatranja, pokušao da ih probudi, da osete opasnost u kojoj se nalaze. Da osete opasnost. Apostol je shvatao da evanđelje polaže pravo na bilo koga ko bi mogao da sluša njegove reči, da će oni, njih dvoje, Filiks i Drusila, stajati jednog dana među čistima i svetima oko velikog belog prestola, ili među onima kojima će Hristus reći: idite od mene svi koji činite bezakonje. Samo dve grupe. Znao je da će na veliki dan morati da se sretne sa svakim od svojih slušalaca i da tamo on polaže račune, ne samo za ono što je rekao i uradio, već i za pokretačke snage svojih reči i dela. Feliks je do tada bio tako nasilan i okrutan da se niko nije usuđivao da mu spomene kako mu karakter i ponašanje nisu baš bili besprekorni. Ali se Pavle nije bojao čoveka. Jasno je objavio svoju veru u Hrista kao razloge za veru koju ima, i na taj način je bio poveden da progovori o vrlinama koje su bitne za hrišćanski karakter, ali kojima je Filiks bio upadljivo siromašan. I jevrejska princeza je dobro razumela sveti karakter zakona koga je tako bestidno prestupala, ali njene predrasude prema čoveku s Golgote su i otvrdnule srce. Znači, ona imala ono što smo u pouci raščišćavali, imala je predrasude prema Isusu iz Nazareta.
pa ko je on? Je li on malo obrazovaniji od proseka? Je li on malo bolji u svojim izjavama od naših učitelja i drugih rabina? Međutim, ono što je Pavle progovorio, veoma je duboko davalo uverenje njihovim dušama. Za Feliksa se kaže da je Boži duh probudio njegovu savest i on je postao duboko uznemiren. Feliks je osetio da onaj koji stoji između živih i mrtvih pred njim ima ozbiljno nešto da mu kaže. I osetio da su to istinite reči. Sećanje mu se vraćaju krivice iz prošlosti. Sa strašnom jasnoćom dolaze tajne njegovog ranog života, njegove požude, njegovih krvoprolića, crnih zapisa o godinama koje je proveo na tom odgovornom položaju. Sagledava sebe kao razvratnog, surovog, pohlepnog, nepravednog, duboko ogrezlog u krvi tajnih ubistava i javnih pogubljenja. Nikada pre toga nije dozvolio da istina tako jasno prodre u njegovo srce. Duša mu nikad do tad nije bila ispunjena takvim užasom. Misao da su sve tajne njegove zločinačke karijere otvorene pred Božjim očima, da treba da mu bude suđeno prema delima, što je Pavle govorio, izazvala je da zadrhti od užasa. Ali, umjesto da ga ovo svedočenje navede na pokajanje, nastojao je da to odbaci što dalje od sebe. Prekida razgovor sa Pavlom i kaže: idi za sad. Nemam više vremena za to što mi ti pričaš. A kad budem imao vremena jednom u budućnosti, onda ću ponovo da pričam s tobom o tome. Znate, vest koju hrišćani imaju je vest o životu i smrti. I ja bih jako pogrešio da sad ovde kažem amin i pozdravim se sa svima vama na izlazu. Pavle nije imao samo ovakvu publiku. Ovo je zadrhtao, ali se nije pokajao i kazao je: idi. Pa kad budem jednom našao vremena za novo rođenje, našao vremena za Hristov karakter, našao vremena da se molim, našao vremena za moje lično posvećenje, onda će to biti i moja stvarnost. Pavle imao i neke druge. Dela 16.23, poznato mesto Filipa. Prvo mesto gde je evanđelje prodrlo u Evropu. I znate kako se završava ono sa devojkom koja je proricala, pa je Pavle isterao nečistog duha, pa su gospodari njeni, pošto je bila robinja, bili ljuti, pa su podigli, što mi kažemo, dževu u gradskom savetu, pa su onda krenule optužbe, pa kontraoptužbe, pa ovo, pa ono, pa na kraju ni krivi, ni dužni, išibani, krvavih leđa, u smrdljivom zatvoru, u najdonjoj tamnici s pacovima, u blatu najverovatnije, zagušljivo, smrdi, ponoći. Pavle i Sila očajavaju, jel? Kažu: šta je ovo? U kojoj smo mi misiji sad? Zapali smo zaista u tešku situaciju. I u toj situaciji oni znaju kome služe, oni znaju da Bog ima oči koje sve vide. A mi znamo događaje. 25. stih 16. poglavlja: u ponoći bijahu Pavla i Sila na molitvi i hvaljahu Boga. Ne znam kako se dogodilo. 24. i 16. glava imaju taj 25. ključni stih. Lako se zapamtiti kad sednete oko ručka, poćete posle ručka još malo. U ponoći
su Pavla i Sila bili na molitvi i hvalili su Boga celim glasom. A svi u tamnici su ih slušali. A u jedan put, kaže 26. stih, tako se vrlo zatrese zemlja da se pomesti temelj tamnički i odmah se otvoriše vrata svima, ispadoše im okovi, a kad se probudi tamničar usred zemljotresa i vide da su svi bez okova slobodni u njegovom dvorištu, izvadi nož iz čaše da se ubije, misleći da su pobegli zatvorenici. A Pavle povika, ovde mi se vukovski jezik jako sviđa, pošto je tu ne samo da su ih zdravo izbili, nego i tamničar je sada u dramatičnom položaju da se ubije sa nožem, a Pavle sad šta radi? Zdravo viče. Izbijenih leđa, ali zdravo viče. Ne čini sebi nikakvog zla. Ja ovo činim da mlađoj generaciji malo osladim vukovski jezik u Novom Zavetu. To je najbolji jezik koji možete naći u srpskoj literaturi. Ne čini sebi nikakva zla, jer smo svi mi ovde i niko nije pobegao. A on, zatraživši od domaćih sveće, ulete među sužnje i Sili i Pavlu kaže nešto veoma važno. Onu ključnu rečenicu. Gospodo, šta mi treba činiti da se spasem? Ono što moj omiljeni sportski novinar nije znao jeste da je Jovan 3.16 jako dobar za ovu upotrebu. Jer Bogu tako omilje svet. Da je sina svoga jedinorodnoga dao za tebe tamničaru. Da ako veruješ u njega ne pogineš, nego da imaš život večni. I kaže, pored toga, kazaše mu reč gospodnju. Kazaše mu šta mu je najvažnije. I svima koji su u domu njegovu. I onda, šta se desilo? On ih uzima u taj sat noći, verovatno iza ponoći dosta, opra im rane i krsti se on i svi njegovi odmah. Kao što se odmah spali okovi, kao što se odmah otvorila tamnica, tako se i on odmah krstio. I uvedavši ih u svoj dom, postavi trpezu i radovaše se sa svim domom svojim što verova Boga. I onda još jedan pomalo onako postscriptum stih, kaže apostol Pavle i Sila, dođoše k Lidiji i drugim vernima i videvši braću, malo zatražiše utehe i onda su otišli. Tako piše u pismu. Postscriptum tekst kaže, videvši braću, utešiše ih. Oni njih teše. Ova noć, pazite, i oni idu još da teše druge. Noć u kojoj se tamničar obratio. Samo još nekoliko rečenica i ja ću završiti. Kako je ogromna suprotnost između Feliksovog postupka i ovog koji pokazuje tamničar u Filipi, jer su Pavla i Sila dovedene ovom čoveku, vezane i šibanih leđa. Dokazi koji su mu pruženi bili su dati božanskom snagom. Prvi je dokaz bio njihova radost tokom stradanja, u patnjama, u sramoćenju. Drugi, njihova neustrašivost kad se sve trese od zemljotresa. Ja ne znam da ste vi doživjeli u svom životu, ja sam jedno bar tri zemljotresa. Onaj u Bukureštu je, verujte, bio da su se lusteri ovako po 40 cm ljuljali u prostoriji gde sam se nalazio. A oni su stajali usred zemljotresa, znajući da ako Bog ima za njih još neku upotrebu u životu, pa oni su bezbedni. Prvo, smir u patnji, sve kod njih na mestu, hvale Boga, punim srcem. Drugo, usred zemljotresa oni mirni. I treće, oni su mu odmah uprostili.
za postupak, stavio noge u klade, najdonja tamnica, ne može gore. Su rekli, sad smo, kao rimski građani, odlučili da podnesemo tužbu magistratu zato što ste nas tako tretirali. Ne može tako. Šta je apostol Pavle radio? Oprostio na postupku koji je bio usmeren protiv njegovog ljudskog dostojanstva. Sve je to podneo apostol Pavle zato da bi neko sa njim koji stoji između živih i mrtvih ušao da bude pored velikog belog prestola. O, dragi moji, Feliks je zadrhtao od Pavlovih reči, ali se nije pokajao. Tamničar je radosno pozdravio Božjeg duha u svom srcu i u svom domu. Feliks je kazao, idi za sad. Izabrao da prođe kao bezbožnici. A tamničar je izabrao da postane dete Božje i naslednik neba, dok se onaj drugi udružio sa onima koji čine bezakonje. Da li si se vezao za onoga koji je kazao, ko održi reč moju neće videti smrti do veka, neće okusiti smrti do veka, ili se opredeljuješ sa Feliksom da ima drugi stvari na svetu. Idi za sad. Božidar Lazić će ostaviti to negde drugde. A kad ja budem jednom imao malo više vremena, onda ću čuti taj stih valjati se, nanovo roditi. Dragi moji brate i sestro, nadam se da nikog nisam povredio i da sam stojeći između živih i mrtvih kao propovednik Evanđelja Isusa Hrista, jedina koji je za sebe rekao da je vaskrsenje i život, uputio poruku koju sam trebao ovog dana. Jer taj položaj je jako težak, stajati između živih i mrtvih i gledati polumrtve kako će uskoro biti sahranjeni. Znaj da ti ovu poruku šalje Isus Hristos sa potpisom mnogo te volim i hteo bih da te zagrlim u svom carstvu.